Dunđerski pivo vam predstavlja. S njim se borim s indijancima. Nije ko njema im s njim, pa ga zovem patrem. Ja sam ko njema. Nije ko njema im s njim, pa ga zovem patrem. Ili ga utrni, ili ću ti ga ja utrnuti. Jel ti jasno sad? Kad služben izvoli, ne zna se javi. A ovo sad je četava fertutma. Hoće li se mali Boškić javiti na telefon? Neće li se mali Boškić javiti na telefon? Nemoj, Dragane, ajde, nemoj biti ti prek. Može biti da je Vukosava. Znaš kako je kad Vukosava navali? Što kaže Božičić? Da li su papci ili mladi dečki? Ne može se otrest od nje. Mladi dečki. Papci. Ono, stojite na miru, nemojte pojma o čemu se radi. Molim vas da me pustite, mislim, sve okej. Okay. A, Bogškić, a? Boga mi pritjerala Vukosava uza zid, jel? Nije mogla da se smiri. Još jednom vam kažem, nije Vukosava. Ostavite me na miru, molim vas, nije Vukosava. Šta sad? Opa, Boškić. A? Ne moš tako lako pobeći, a? Nije. Obsesija. Halo? Halo? Da. Glavni arhivator Čvarkov Đorđe je privezi. Ti si Magdice, sine. A ja sam mislio da je Vuka. Nešto treba da se čuje, Boškić ti treba. Tu je, sine. Tu je, naravno, uvek je za tebe tu. Ćao, čao, Magdice. Hoće biti neki poljubac kad dođe Čika Đorđe gore jedna pusa. Važi, sine, pozdravi mamu svoju. Javi se. Na trojku? Da. Halo, Magda. Gde si? Šta ima? Šta da čekam, a? Šta, ko? E, ćao, ba to. Najavljam na poslu. Kako se najavljam? Pa nije. Pa bio sam na sastanku, pa mi je ostalo na ono silent, pa... Da. Da. Ne, nisam čuo, majke mi da zvoni, šta sad, nisam čuo. Da, nisam čuo. Da, znam da ti je važno. Da, okej, okay, javio bi se da... Pa znam, da. Znam. Znam da, da su izbori, nisam debil. Da, znam. Pa neću. Odlučio sam, razmišljao sam, neću. Ne, neću. Neću da idem, znači, od vrata do vrata, neću da idem blame od ljudi tamo da se blamiram, da pitam svašta. Neću, znači, odlučio sam, neću. Sramota me. Znam da će dobro doći posla, ali ne... Dobro. Dobro. Okej, okay. Ali samo nešto da ti kažem. Znači, hoću... Halo? Halo? Ej! Znači tako, da. Nije Vukosava, jel? Nije, kao što vidite, nije, da. Najveći stepen mogući pripravnosti u porodici Boškića. Vreme kad su guzice na tapetu, to je vreme došlo. Nema, ko zastavnik Smajo, kad vihne uzbuna, ustaj vojsko, sad je kod njih tako. E, tako baš. Nemoj, Dragane, ajde, šta? Nemoj baš tako da budeš surov prema ovom malom dečku. Dolaze izbori, znaš. Ono što je u sportskom svetu olimpijske igre, to je kod Boškića i kod njegovih, to su izbori. Pobediš, osvojiš medalju i 4 godine nakriviš šešir, ne radiš ništa. Je li tako? Ali, ne. Ne. Nije tako, zato što ako se malo raspitate i malo realno pogledate, vidjet ćete, moj brat iza sebe ima veoma visoke rezultate u tim nekim oblastima njegovim. Aha, rezultate da, u oblastima, ima. Da. Pa ima. U transferima, iz tima, u tima. Ej, neće kako pričam. Kako god mislim. Se okreneš, on je na pobjedničkoj strani. Bio s onima, onim prošlim, pretpušlim, prebaće sad u ove, sad je s ovima. Pa kako jebote sunce uvijek s pobjednikom? Kako to može? Dra, pa to je genetska predispozicija. Stra. Razumeš? Neko je predodređen da igra košarku. Lake kosti ima, neko za stipl čajs. Znaš? A Boškići, oni su ti takozvani
preletači, prevrtači. To je struktura koja se javlja kod golubova i kod političara u Srbiji. Sve to pričate samo iz čiste i puke ljubomore i zavisti. I govorio mi i brat i tata su mi govorili, ceo život su zavidni na uspeh i njih dvojici i moji lični, ali nema ni veze. Nije vam on kriv što ste ovde, nije vam on kriv što nemate i što imate manje. Nije vam on kriv. On radi, on ljudi radi nešto. E da, dok vas dvojica čitate ovde Zagora i dok čitate tu neke novine, on radi. On ide po terenu, radi. Nedeljom, pozovite ga u nedelju popodne. Šta radiš, gde si, ajde dođi na ručak. Ne može. Čovjek je u kancelariji, ali u kancelariji radi, za razliku od vas. Samo on radi. Samo, pa ja? Ne znam, da, pa što onda ali... tebe šalje po stanovima da ideš ljudima od vrata do vrata kada on samo radi? Što? Znaš, to je glupo, realno, realno. Glupo je da se on pojavi na vratima, sada on visoki čelnik iz stranke, znaš što bi to ličilo, ide da zvoni, mislim. Glupo je da čelnik iz stranke pljuje narod, jel, kad mu otvore vrata. Zašto bi ga pljuo? Njega nema i zašto. Glupo da ga pljuno u lice. Sve njih odreda koliko ih ima, kako god ih postaviš. Pa šta misliš, što oni ne ide u narod? Pa to je prvo što je teško. Drugo, drugi im rade takvi pilićari, razumiješ. A oni ubiru kajmak. Ništa to samo neće više da... Ma neće više, čitam neki dan u novinama. Angažuju se strane firme da im vode kampanje izborne. Ej. To je normalno. Ma što je normalno? Ma normalno. Pa mi više ništa ne znamo, jebote su. Ma ne bi rekao domaće snage, šutaju napolje pametne ljude, domaću snagu, razumiješ ti? Pa nemoj mi, priča, što je normalno, nema. Poljoprivreda, stranci zove. Građevina, stranci zove. Sad izbore, stranci. Mi ništa više ne znamo. Pa najbolje, mi treba da napravimo reklamu za našu zemlju, ovako velikim slovima da piše kad uđeš, Srbija, mi ništa ne znamo. Ali ima ko zna. Ali ima, vidiš, ko zna. Evo ti, Boškići. Nemojte više u mene. KPJ, deda. SKJ, deda pa tata, stranke kad su počele. Tata pa brat i ide samo. Znam, ali njima je sve bolje, a nama je uvijek isto. Na, ili je gore. Pa šta si ti? Pa jebote, sunce, ja kad dođu ti izbori, meni uši ovako rastu, ja više ne znam. Ne, ja od kad za koje god sam glasao, poslije je bilo gore. Koje god izabereš, gore. Prvo sam mislio, onaj prvi par izbora, možda je do mene. Možda si ti, Dragane, budala na ono što oni pričaju, ti vjeruješ. Pa jeb ga, čovjek se drži za riječ, a voza noga, je li tako bilo uvijek? A poslije se, mislim, u zadnje vrijeme, malo pa mi padne na pamet, zamislim se kako onaj glasački listić, vidim ga, tačno ako ne bi na njemu uzo i nacito krompir, i malim slovima napisao Glamoč, 15 eura džak i svoj broj telefona. Rekajte šta hoćete, samo neće, molim vas, da više moju porodicu, mog oca i mog brata dostavite na miru, da sjašete s naše grbače, jer vam mi ništa nismo krivi. Tako da, molim vas, ostavite vi mene na miru. Ostavite vi mene na miru. Ostavite vi mene na miru, narod ovaj moj. E, ma ne mogu te gledati, znate, ne mogu mi slušati gledati. Idem do Milošine, donio glamočko krompira dolje, malo ćemo police napraviti. Dođi ti, Đoko, malo da dušu zalječiš. Znači, Boškić, od vrata do vrata s ljudima, ja? Najgore s ljudima, ja ti kažem. Ajde, realno, a vi mi recite, evo, realno. Sad radim, šta? Pa brat mi, je li tako? Tačno. Pa brat? Tačno. Nije krv voda. Ovaj ovako, pa. Mislim. A šta misliš? Kad bi brata i njegova politička ubeđenja podržao neki funkcioner, šta ja znam, iz neke ozbiljne firme. Čovek možda i na rukovodećem položaju, ne vrhunski top management, ali ovako niži koji zna, ima iskustva i da li bi se to cenilo? Pa cene oni svaki glasić, mislim, ma da. Mm. Još ako možete četvoro, petoro, da. Ajmo mi na limunadu, da sednemo mi fino da popričamo, da ja tebi objasnim moje gledište, da ti meni malo objasniš njihovo gledište. Da. Mislim, ne znam baš. Šta oni podrazumevaju pod poljoprivredom? Kako misle živinarstvo? Jer ja imam iskustva u živinarstvu i u poljoprivredu i ja sam tu, tako da kažem, baš ugledan. Da. I kad već ideš po tim stanovima od vrata do vrata, možda da poneseš malo uzoraka. Blame, i ovako mi je glupo. Ne, pa šta, pa svako hoće dobar karabatak da kupi. Koliko stanova ti obilaziš danas? Pa ne znam. Dobrih pola i ba... dobro je. Odlično što ih nema.
Tačno, malo mira, malo da se Dragan odmori. E da, e tako ćemo. E, tako, mili rod. Tako, tako, mili rod. Molim, molim, sine moj. Miloše, govori jasnije. Kakav ljepak. O, mu vodu, mu umješaj vodu, brašno, šećer i sirćita malo dodaj i miješaj. A šta će ti to? Rođak Zdravko te zvao, jel? Znači i on je u kampanji sad, a? Za posao ti obećao. Pa dobro je. Dobro je, sine moj. A slušaj, nemoj da te zajebe. Slušaj, dobro, sad će ti tata reći. Lijepi samo ove što su na čić, sine. Samo koji su na čić.